Nakon šestogodišnje diskografske pauze, pop pevačica Nataša Bekvalac objavila je album pod nazivom Original, a promociju pesama Lepa Nata je održala na jednom beogradskom splavu. Među zvanicama našle su se Natašine kolege, porodica, prijatelji, ali i naša ekipa. Za VIP 35 Lepa Novosađanka otkriva kome je posvetila pesmu Sine moj i da li će uskoro Sarajlije obradovati velikim solističkim koncertom. Priče iza mojih leđa, to te boli, to te vređa. Repovi mi lome krila, kome ima gde sam bila. Kad niz vodu pustiš mene, Bog ti dao te poštene. Što mi za leđa laju, svetice u pokušaju. Pop zvezda Nataša Bekvalac priredila je pravi mini koncert za prijatelje, kolege, ali i pripadnike Sedme sile u okviru promocije novog albuma koji nosi naziv Original. Po svemu je te večeri Lepa Nata bila originalna, a prestonički splav bio suviše mali da primi sve poštovaoce njenog lika i dela. Dobro večer. Hvala što ste mi došli na... Sam malo mutava večeras. Zato ću pevat. Nemoj da si u problemu, samo sam ti digla cenu. Neće one usne tvoje, hoće što je bilo moje. Nakon što je otpevala uživo pesme sa novog albuma i sve prisutno oduševila istim, novosadska Barbika je stala pred naše kamere, a mi smo je prvo upitali kako je ona zadovoljna. Pa ne znam, ne znam. Malo sam konfuzna i euforična. Rekla bih da su svi jako zadovoljni, a meni je to mnogo, mnogo važno. Znači, energija koju dobijem od ljudi je ona energija koju mogu i da pošaljem. Tako da mislim da je ovo bila jedna uspešna promocija dobrog albuma. Njene nove pesme su već uveliko postale veliki hitovi, a popularna pevačica nam otkriva što ovaj album razlikuje od svih dosadašnjih. Pa, ozbiljnost u svakom smislu, i produkcijski, i kad su tekstovi, kad je muzika u pitanju, moja interpretacija. Mislim da je, bukvalno svaki segment koji je vezan za album, ne samo za album, nego i za ono vizuelno, da su ljudi dali svoj maksimum. I to se toliko vidi, u tako dobrom moodu smo bili, ovo nije moglo da izađe na loše. Sa robinjama spava, to mi je kruna zabadava, love moj. Čime se to ponosiš, ko se olužima leči? Nataša nam je otkrila i da li među novim pesmama ima svog favorita. Pa mogu da vam kažem koja mi je najdraža. Najdraža mi je pesma Sine moj, a favorit nemam jer baš sam par dana slušala album u kolima, iako to inače nikada ne radim, ne slušam svoju muziku, ali sada prosto moram da preslušam album pravi par puta i nisam prebacila ni jednu pesmu. Inače ja sam nervozna osoba, brzo mi sve dosadi, ali ovo je toliko, mislim, neću da hvalim nešto što je moje. Stvarno bih pustila publici da prosudi. Pesma Sine moj, koju je Bekvalčeva posvetila ćerki Hani, svakako je najemotivnija na celom albumu, pa je tako te večeri Natašina majka uz tu pesmu i zaplakala. Pitali smo pevačicu da li je ćerka Hana čula nove pesme. Pa, kao što nije bila na promociji, mislim da moja ćerka ne treba da se preterano petlja u to. Na taj način ja je čuvam i izmeštam iz sveta kom još uvek ne želim, jednostavno ne želim da ga upoznam. Natašin izgled je te večeri zaista ostavio sve prisutne bez daha, a ona nam otkriva koja je tajna njenog odličnog izgleda. Svaka srećna žena je lepa žena. To nije fraza, to je definitivno istina. Morate da nađete ono što prija vašoj duši i da tim putem idete. Sve ostalo je laž i pogrešno. Na pitanje šta sledi nakon promocije albuma, lepa pevačica imala spreman odgovor. Sledi mi da odspavam 3 dana i da se ne budim, jer baš jutro u 6 čini mi se da je muž ušao u dnevnu sobu, a ja sam pravila ovako osmice ovako po dnevnoj sobi. On kaže, ti ne spoš, ti se probudila, kažem, nisam ni spavala. Toliko sam euforična i toliko sam bila napeta oko cijela organizacija, oko toga da li će sve ispasti dobro, ali kad je ovako dobra energija, prosto nije moglo da bude loša. Ljubav iste ko, da na pragu spava mi, taj što lipi.
i njeni fanovi u Bosni i Hercegovini uskoro će imati prilike da čuju nov Natašin album i to uživo na njenim nastupima. Jo, ja se nadam jako brzo, mislim da jako brzo. Da, ja u Bosni i Hercegovini jako volim da radim, zato što od samog početka moja karijera stvorila se neka stvarno dobra nit, dobar vibe. I tako se nastavljilo već 15 godina. I super mi je kada prilaze klinci, mislim na sve ljude koji su mlađi od mene, jel? I ovi koji kažu, ja sam odrastao iz moje pesme. Odrastao iz moje pesme, a to su neki ono mladići i devojke. Ali to mi je, upravo energija mladih ljudi me i drži da moja duša bude večno mlada i da mladim ljudima imam šta da dam. S obzirom da uživa veliku popularnost u Bosni i Hercegovini, poručili smo lepoj Nati da je vreme i za veliki solistički koncert u Sarajevu. Ja se iskreno nadam, ali kao što sam i ovaj album radila dugo i studiozno, i samo tako može da bude dobro, tako bih koncertu stvarno želela jako mnogo da se posvetim. Neću da vam kažem, to će biti neviđena stvar, ne postoji neviđena stvar. Ali neviđena stvar postoji u mom slučaju kada se neviđeno daš. E, u tom smislu neviđeno da. Šta piješ, duplo mi daj, i tako neću raj. Svi drugi mogu da odu, ali ja nikada. I ako padnem na dno, sama sam birala to. Ma nek smo živi i zdravi, bar još godinu. Veliku pažnju te večeri privukao i njen styling, a nas je zanimalo ko se pobrinuo za isti. Moja Kristina za styling, a ovo je divna kreacija Darka Kostića, mog drugara, koji se potrudio da ručno šije svaki ovaj dragi kamen. Ali o tome vam i pričam. Znači, svaku u svojoj sferi je odvojio jedan delić svog života i svog srca da sve ovo ispadne ovako. Na samom kraju razgovora zahvalili smo se Nataši na pozivu i poželjeli joj da i dalje ostane originalna, a mi ćemo svakako i dalje pratiti.